Dragi Piroćanci, želim da vas pozdravim. Danas sam prvi put u Pirotu i drago mi je što je povod za dolazak u vaš grad upravo otvaranje ZIP centra koji ima ulogu da zapošljava mlade i da razvija preduzetnički duh kod mladih. Ovde će se mladi ljudi imati u stvari priliku da se dokažu i da pokažu koliko njihove ideje vrede i ja se iskreno nadam da će mladi zauzeti veću ulogu u našem društvu i postati pravi motor razvoja, pre svega privrednog razvoja naše zemlje, a ovde u ovom slučaju vašeg pirotskog kraja, i da će mladi u stvari početi da otvaraju nova radna mesta. Znate kako kažu, ne podcenjuj mlado mače, može biti lavovo mladunče, pa upravo se nadamo da ovde će se neki novi privredni lavovi izroditi i zaista pokrenuti i razviti u budućnosti Pirotski okrug i da će radna mesta postati trend i uvek povod za ovakva okupljanja. Hvala vam puno.